Danas ćemo imati malo Factions na Galaktiku, ovo je naš epizod 2. I danas, kao što sam rekla, prolepšavat ćemo ovo, okej. Znači, idemo u blokove. Uzet ću ovako. Ovo mi se tu sviđa. Dobro. I uzet ću i ovo tu malo, treba mi se nešto. Idem samo, čekaj, bila sam malo da se pijem i ništa nisam jedila. Bukvalno, znači, uvatila sam, kako se zove, ne znam, ne mogu da objašnjam, znači, ušla sam, htjela sam onako malo da se pijem. Naravno, sa kamenim mačem, pošto i dalje nemamo ništa puno. Okej. Ovo je normalno, znate. Okej, malo lagam. Amazing, lagam. Da mi izbacite sa servera! Jej! Vidimo se kad ja uđem u server. Znači, evo nas. Ja sam, znači, ponovo upalila. Ukasila bi ponovo upalila Minecraft. I radi. Tako da, vidimo se kad se ulobe. Okej, evo nas. Samo da pokupim. A ne mislim to opet da mi lakaš. Joj. Što mi znam kad mi laka. Znači, laga mi zato što ima 500, znači, bukvalno ima, znači, kuća nam je puna. Pa i puno ima dece, mislim, moji brat i ostali, pa da, mnogo je svi su oni povezani na internet i svi ga koriste. I da, kako može da meni naga. Kad je to tako, znači vidimo se kad ja porušim sve ovo, da vas ne bi smarala. Ok, našla sam malo irona, pa ajde da ga iskopamo. Mislim malo više irona. Ok. Čekajte sad. Test 1. Moram ovo tu za 2. Ok. Samo da vidim da ostavimo tu neke stvari. Ne.
Evo ga. Znači ovdje mi je ovako fancy. Ovdje mi je ovako dark. Sad ću ovako da stavim ovdje. Pa ću da prokopam i pod, pa ćemo tek kasnije ovaj tu krov. Znači sad ću da smislim nešto za pod i da, vidimo se. Znači evo sad sam kopila diorite, pošto mislim da želim da mi pod bude diorite. Pa ću da kopam. I našla sam iron. I sad ću da nastavim da kopam. Evo ga. Lepo li je. Sad mislim da će pod da mi bude od andesita. Sad ne znam šta vi mislite, ali mislim da bi to polished andesite. Pa da, vidite. Da, evo ga. Znači, ovo je sad naša, da kažem, faction, chest 1. Naša factions baza, da tako kažem. I da. Za nije krasno. Ja sad ću malo sam lepše da rasporedim. Ja. A ja i dalje snimam, i prostite, znači, bukvalno sam zaboravila da snimam. I da, eto, sredili smo factions, tako da to će biti to što se tiče epizoda. Hvala što volili, bacite like, share i subscribe i ćao!